Dobro što drugovi, na još jedno druženje sa Kojotom i oni koga više nema. Kao što možete vidjeti, pred vama su podaci za pak 8.8 cm, pak 43 JagdTiger. To je premium JagdTiger koga više nema u šopu, košto je nekad 10.000 zlata. Razlog što ga više nema je što je generalno bio jako OP. Zašto je bio OP? Pa, normalno JagdTiger ima mnogo jači tankovi, se zove mnogo jači top od njega. A ovaj ima 8.8 cm, pak 43x71, koji možete naći na Tigru 2, možete naći na, ovaj, se zove, ovaj, na tim tankovima, ali, pogledajte, penetracija 203 mm, ništa specijalno, mada on ima premium matchmaking, znači upada samo u tier 8 i tier 9, sa zlatom 237, još manje specijalno, damage 210, kažemo možda i bolje, ovo je ono što je neverovatno. 11.11 metaka u minuti. Znači, taj tank puca kao mitraljez. Ako na tu dobro stavite dobru postu koju ima biju i stavite ramer, to je sigurno 20-30% više. Znači, vi možda pucate 14 metaka u minuti. To je nešto što je bolesno. E, da se vratimo ovih sezone na cenjeni replay. E, evo ga. Pred nama je partija u kojoj možete videti, ajde prvo malo da vidimo, evo ga. Ko možete vidjeti, jako puno TD-ova. Na obe strane ima previše TD-ova. Znači, Jag Panther 2, pa 4, ovih se zove Jag Tigra 8.8, pa Rheinmetall, 3 artiljerije s jedne strane, s druge strane ista situacija, ISU 152, 4 Jag Tigra 8.8 i T28 proti i 3 artiljerije. Ono što je još interesantnije, što se igra mod koji se zove Encounter, to će reći da morate i jedni i drugi da zauzmete samo jednu, se zove, tačku na mapi, to je skepi, kao što možete videti, svi tank destroyeri idu na isto mesto. Apsolutno svi, neverovatno. Odavde se jako lepo vidi grad i ono, uskoro će, ja ne znam da je Lakeville redizajniran, ovo je 9.9 verzija, ali koliko sam čuo, uskoro bi trebalo promere kuće, tako da ne mogu da pucaju na vas protivnici sa spona na onaj tamo deo. I pogledajte, prvi metak i Pershing je dobio da ne treba. I da, da, to je taj rani cap koji je uvek dobar, da primora protivnika da na neki način reaguje, da povećamo malo mapu. I da, ta sirena se začula i naš drugar lagano zoomira, odzoomira. Zoomira, ali Pershing ne mrda. Pershing ne mrda, zna da ga ništa ne drugari i ne želi da rizikuje. I evo u ovom trenutku, znači, partija se lagano razvija. On ovde stoji, kao što možete vidjeti, opremio binokulare, što je logično. I nema tu neke velike, da kažemo, dileme. Jedino što je problematično, što meni nije jasno kako će oni da uspiju da reše taj ceo problem, znači, toliko količina tank destroyera nisam nikada video. Ovo što on radi, to je upravo o čemu sam ja pričao. Znači, iz ove pozicije, kao što možete vidjeti, jako dobro vidite kako vas gađaju TD-ovi iz, znači, baze. I to će uskoro biti, ili je već sada rešeno, tako da je to nemoguće. Pomerena je crkva, tako da crkva predstavlja zaklon. Ranije, ako dođete i stanete kod crkve, otvoreni ste za svakog TD-a iz njihove baze. Evo, pogledajte. Pogledajte, znači, on bukvalno vas tu ima kao na dlanu. I sa druge strane, pogledajte na E1 i E2, tamo se pojavili neki silni tankovi i već vidim da će doći do određenih problema. Partija je naravno za encounter klasično spora, jer pre svega cap baze na encounteru traje duplo duže, ja mislim, nego običan cap i ako neko drugi uđe u cap, cap se zaustavlja. Kao što možete vidjeti, gore je svetluca. Ona se zove plava linija, to je crvena. Ja koristim colorblind mod, pošto se mogu lepše izgledaju tati stanici. I to je to. I da vidimo, kao što sam rekao, dole ogromna količina TD-ova. Dva JagdTigera, AMX CDC, T28 Pro, samo su prošli i uništili su onaj KV4, znači nije mu dobro. I sada Rheinmetall i GV Panther, znači ne znam ko će da brani ovo. Ali naš junoša, PljUvAcH, se okreće da im objasni da nije bilo dobro da dođu na ovu stranu. I sad ćete vidjeti taj top o kome pričam. Pogledajte sada. Evo, on je gore,
Tako da mu ovi protivnici ne vide donju ploču, koja je jedina ranjiva stvar. Oni su dole i pogledajte kojom brzinom on puca. Znači, pogledajte samo to. Znači, i jako je bitno, gledajte da nišani. On nišani u weak spot. Prednji weak spot na jak tigru je tačno onaj deo gde se nalazi mitraljez i ovaj se zove, sad uspio da ga pogodi. I naišla nova mušterija, pa je njemu ono kao morao da pokazati pažnju. Da. To je, zato je taj tank zarađivao jako puno para, zašto jako brzo puca. Damage jednako ovaj se zove novac u World of Tanks i to je to. I platio je gvozdenu cenu. Vidimo da li će ovaj da preživi. I tačno je nišanio weak spot. To je point cele priče. Ostao je još pro tamo, samo se pridružio ovaj drugi jak tigar. 5-5 je za sada. Da kažemo da je partija manje više izjednačena, ali ja bih rekao gledajući dole mini mapu, da će sada situacija da se okrene u protivničku korist, što je shvatio i naš drugar PljUvAcH koji ostavlja ovog jak tigra s igra sa protom. I evo ga, kao što sam rekao, sa 5-5 na 5-8, all mighty balance, znači jednog je ubio jak tigar, drugog je ubio GV tigar P i to je to. I pro dolazi sa strane, da vidimo što će uraditi naš super heroj. I 5-9, 5-9 gospodo, znači apsolutno loše stvari razvijaju, još par blind shotova reda radi, možda se vam neko zatekne. Vidjet ćete da on jako to često radi, verovatno čovjek zna da tamo stoje, kada kažemo se zove naivčine kao što sam ja, mene redno lajkuju da ubiju sa te strane, iako znam da ne treba tu da stojim, jednostavno kad vidite taj deo nekako se nabijete i to je to. Znači će biti sad sa prototipom. K28 je relativno tvrd, ali mislim da ne može da izdrži damage od... To je to pogodak. Primetite da on i dalje ne puca zlatom. Znači sve vreme koristi obične, ovih se zove normalne granate. I proti ostaje na 3 health-a, da li će mu presuditi... Ne, nije uspeo. Da. Vidite, on uvek gađa u gornji deo. Uvek gađa u gornji deo. Tu mu je se zove kupola uvek ono kao najtanja i probiti T28 bilo gde nego druge gore je jako komplikovano, ali on njemu sreće da je bio iznad njega i to je to. I 6-11, 7-11, da vidimo šta se dešava. Ostao je samo jak panter, 2 on i 2 artiljerije naspram KV4 pershing, 2 jak tigra, 3 artiljerije, T37, kako da vam kažem. To je i Ergonaj Pershing od početka, još jedan blind shot reda radi. I T37 nesretnik koji je ovako nestao. 12-8 i evo ovo se zove hrabrost. Ja tigar 8-8, pun HP-a manje više, hrabro više preko poljane, vreme je da se uzmu fragovi, tako on razmišlja verovatno. I evo ga Pershing. I to je, sad ćete vidjeti, pogledajte, on je već reloadovo, on je reloadovo brže nego medium. I medium koji će sad izaći da pokuša i to je to. To je to. 417 health-a. Sad je već u opasnosti, nešto ga pogađa, najverovatnije ga pogađa... Jak tigar ga najverovatnije pogađa sa strane. I on čeka da mu se upale binokulari, da bi mogao da ih spotuje. I GV Panther je umro. Umre li artiljerija? Šta znači? Artiljerija kao ovde umre, to znači da je protivnička artiljerija se pomirala iz njihove baze i da generalno gledano i možda ga gađa tu. Što je on ishvatio, beži nazad, imao je dosta sreće što ga sad ovaj nije protivnik probio i pogodi se ovaj duel. 197 health-a. 197 health-a 1 na 5. 197 health-a. Pogledajte, on zna da je tu protivnik i on puca. I protivnik zna da je on tu i on puca na njega, znači dva jak tigra koja razmenjuju vatru i ne mogu da probiju jedan drugoga, da li će uspeti? Ne! Pogledajte, jedan drugom dinguje, on pokušava da pogledi taj weak spot, ali suviše je daleko. A top toliko brzo puni da bi mogao bez problema da napuni zlato ili hej da ga ubije njime, ali ne. On je rešen i napokon je uspio da mu
da kažemo, otkrije ranjivi deo i to je to. I jedno ga i KV4. I dalje ne uspava da probije gornji deo KV4. Kad KV4 kad tako se malo iskosi zbog nagiba, onda to, taj gornji deo gde komandirka postane jako nezgodan. Da vidimo šta će biti sada. Uspešno, uspešno prebacio na zlato, nije teo da rizikuje. I da vidimo da li će sada uspeti da objasni KV4-ci ovo da hoće. Ovo je jako, jako opasna stvar što sad rade protivnici. Oni bukvalno se prepucavaju sa JagdTigrom koji ima jako veliki rate of fire i to niko ne treba raditi. Kad imate protiv sebe takav tank, juriš u njega. Ne smete mu dopustiti da vas, da vas bukvalno, evo pogledajte, on ga gricka malo po malo. I da vidimo, ne, nije uspeo. Nije uspeo, čudi me da ga artiljerija nije ubila. Ja bih se sad prelocirao sa, imaju dve brze artiljerije, M44 i AMX-13F3. Ali dobro, bože moj, kao kaže Wargaming, kad ne pravi grešku, nemoj da ga spraviš. I da. I situacija se sad poboljšala u njegovu korist dramatično, protiv njega su sad tri artiljerije i JagdTiger. Da vidimo kako će uspjeti dubio ovog JagdTigra koji ima 42 helta, duše nije ni on puno bogatiji, 197. I he, he grata, 21 health, da vidimo. I to je to. Za to vreme, ovaj se zove, započeo je keb baze. Pretpostavljam da su tamo i evo ga, 13F je pucao po njemu, samo ga je trekovo, hvala Bogu. Gde je JagdTiger P, gde je M44, zašto oni nisu pucali po njemu, to ne znamo, ali da je tako bilo ne bi gledali ovaj replay. I evo on kreće lagano da se obračuna sa dušmanima. Kad kažem lagano, mislim stvarno lagano, pa ćemo mi ovo malo ubrzati. Evo ga, još jedan blind shot, gledajte. Još, znači čovjek blind shot to je non stop to mesto. Ok, tamo nema ništa, on to ne zna i to je nešto što treba da radite. Znači pozicije za koje znate da se kriju ljudi, žbunovi, spotting žbunovi, obavezno ovih se zove, ovaj, kako da kažem, blind shotujte. I pošto JagdTiger 8-8 cm nije baš najbrži tank na svetu, mi ćemo malo da ubrzamo celu priču, barem dva puta, a možda i četiri. I evo, znači 69, 70, 71, kemp raste, vratimo se nazad. Vratimo se nazad na ovaj se zove normalnu brzinu. 12-14, znači ovaj, u ovoj situaciji tri artiljerije na jednog JagdTigra koji ima 127 helta, ne mogu da kažem da mu dajem velike šanse, ali dakle, nisu ni male. I 80, 81, 82, 83 i spotovanje, ako on vidi artiljeru, artiljeru vidi njega i on to zna i evo pogledajte. Kako je to retardirano da nisu pokrivale artiljerije svog prijatelja koji je upravo poginuo. I da vidimo šta će sada biti. Vojte računan je bio otvoren tamo sve vreme. Znači, mogo je da bude poginjeno strane artiljerije da su gađale. Znači, ova partija je izgubljena većinom zbog ljudi koji ne znaju da igraju arti. I da vidimo. On začučio se ovde, ali ja mislim da assault mod definitivno ne može se dobije. Mislim, može se dobiti kepom, ali nisam siguran da on ima dovoljno vremena da kepuje, jer kao što rekao u assault modu, kep mnogo sporije ide, što ga je i on, ja mislim, svestan. I uskoro ćemo da vidimo, ajde da opet ubrzamo malo. Ja, ja. Evo, svestan činjenica je da nemoguće da dobije, ovih se zove kepom, ovu partiju i kreće da juri. Da vidimo da li će uspjeti da nahvata neku artiljeriju ili ne. Zanimljivo, jako zanimljiva partija, 9 fragova čovjek ima, ihi! T44, pogodak, trek, pogledajte, on toliko brzo reloaduje kao, kao, ne znam, tier 7 tank, to je znači neverovatno, to je fantastičan top. I da vidimo da li će JagdTiger P napokon uspjeti da ga pogodi, on mudro staje, vraća se nazad, ide napred, granata leti 100%, možda je mogao da gubio, možda i nije, ne bih znao. U svakom slučaju opet moramo ubrzati.
da ne bi ovde proveli celu noć. I evo ga, kaže, ako dođe da me ubiješ, nije nikakav problem. Nekako sumnja se da to desiti, 50 sekundi, on čovjek pokušava da nađe, ode na mesto da se artijeri uvek kriju, 36 sekundi, da li će uspjeti da ga uništi, da li će uspjeti da pobedi ovoj partiji, ovoj partiji koji je zaslužio da pobedi, apsolutno je zaslužio 10 fragova, na, od toga je napravio 5 na 187 helpa i... Ne, ne, zadnja artijerija pobegla i to je kraj. Dajte da se vratimo nazad na WoT replay. Ovih se zove, nadam se da ovo vidite, samo moment, da uradimo scene select. Dakle, kao što možete vidjeti, draw. Draw, nažalost, naravno, podrazumijeva se da ima mastery, ace tanker. Ovde ima gomilo ovih medalja, ovih se zove, koji su jako interesantne. Pool medal, ubio je 10 ljudi, svakom u čast. Defender, to je logično, jel, uspeo je da ovih se zove spreči cap. Steel wall, top gun, high caliber, 161.000. 161.000, ja ne znam šta da vam kažem, znači to su jako lepe pare. Evo, kao što možete vidjeti ovde, 50 metaka je opalio čovek, 41 je pogodio, 31 je ovih se zove uspio da penetrira, 6100 damage-a, 19 pogodaka je resivovo, 3200 damage-a je blokirao armorom, svih 10 vozila koje je ono kao oštetio i uništio, čak je on sam spotovao dva komada, tako da ono, apsolutno nemamo ništa. I kao što možete vidjeti, pošto je čovjek stvarno izbegao da puca sa zlatom, umjesto zaradio je čistih 100 i nešto hiljada. Eto, ja nešto vam kažem, u svakom slučaju odličan rezultat i svaka čast pljuvaču na ovako fantastičnoj partiji.